prsluk. Motherfucker, gdje? Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock'n'roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Tako je! Bravo ljudi, dobro večer, dobro došli. 673. izdanje vaše i naše omiljene emisije Prsluk Motherfuck Again. To je tačno 14 godina i još nekoliko meseci, još nekoliko dana. Znači, mnogo raspoloženja. Dok svi letuju i odmaraju, mi naravno radimo mukotrpno. Zašto? Zato što vi tražite, vi volite, vi poštujete i vi na kraju krajeva putujete zajedno sa nama po celoj zemaljskoj kugli, a to znači da obilazimo sve festivale, da obilazimo sva lepa utočišta širom sveta, znači gde nas odvedu noge i naravno čitamo najbolje novine i dešavanja. Evo sad u Kragujevcu smo bili na velikoj manifestaciji mog kuma Tuning Motherfucker Styling. Evo kako izgleda zastava 150, napokon se pojavio u prodaji Tuning Styling, naslovna stranica naravno Bobana, naša Zederica, pa onda opet drugi Tuning Styling, pa naslovna stranica naša Branka, približim je Branko, neke publika vidi, tako je. Dakle, Tuning Styling održao veliki happening u Kragujevcu, bilo preko 10.000 ljudi, znači moj kum je teži za jedno 10.000 evrića, što znači da bi mogo da se otvori u ovoj emisiji. Naravno, u Tuning Stylingu imate i termine gde se sve prsluk emituje, znači televizija Spektrum, televizija Kopernikus, televizija Most, DN Sat, Palma, Mreža Plus u Makedoniji, Elmag, Vujić Valjevo, Hit Brčko, BN Jedinstvo, Melos, Bit kanal, Vrnjačka televizija i još 40 vaših i naših televizija, naravno E-Stars iz Užica, da ne zaboravimo, širom Srbije, a boga mi i bivše Jugoslavije. U večerašnjoj emisiji imat ćemo mnogo interesantnih stvari. Pre svega, sa moje desne strane, najinteresantnija, najšarmantnija, Zederica Ana, 063-808, aplauz, šta je, šta mašite? Dakle, 808, 1-808, najsigurniji autosigurnosni sistem, ona stoji za šankom Zeder, koji moj kameran ovako u dizel fazonu snima besomuče, to piše dizel, jeste dizel. Dakle, 808, 1-808, rekao sam, najsigurniji autosigurnosni sistem. Naravno, sa nama kao i svake nedelje, jedna jedinstvena i najekskluzivnija odmenska voda. Odmenska voda potiče još iz 12. veka, naravno sa izvora Svetog Save, tu je pronađena, služi za vidanje rana u 12. veku, naravno obogaćena je pH visoka alkalnost, znači pH 8 za 1, blagotvorno deluje kod bolesti bugreva, mokrećnih puteva, bolesti organa za varenje i naravno bolesti kože. Sa nama već nekoliko godina, uskoro zajedno sa odmenskom vodom odlazimo na bazene u Banji Vrujici, u Vrncima, je li tako, ili Vrujici? Vrncima, tako je. Jo, vidi kakva mi je Branka u Tuning Stylingu, pogledaj. Dakle, odlazimo na bazene i snijamo jedan ekskluzivni letnje izdanje Prsluk Igena, naravno sve će to sponzorski pomoći Kidza, najveći švaler iz restorana Anemona. Za njega je poznata ona stara izreka, najveći švaler bez iti jedne švalerke, ali dobro, i to se dešava u našoj zemlji, restoran Anemona iza Zvezdinog stadiona. Obiluje bogatom trpezom i naravno ljubaznim domaćinom, a to je Kidza. Jako bogato izdanje Tuning Stylinga. Ja moram da kažem, nije zato što je moj kum, ali stvarno najnabuđenija kola i najlepše devojke u novom broju Tuning Stylinga.
I ovaj, vidim da je Hum dobio dosta ovaj, kinte na ovom zadnjem, zato što se otvorio, vidim da je tu lepa štampa, dobri automobili, lepe cice, evo još jedna naša cica Bobana, nju sam upravo tražio. Naravno, ovako je pocrnila, ovako dobro izgleda, zahvaljujući ekskluzivno san kolekciji iz Factor M laboratorije. Molim te, snimi ovu san kolekciju, Factor M laboratorija, maksimalna zaštita od sunca, ove godine kao ovog leta vaš zaštitni faktor bude Factor M. Ima mnogo kombinacija faktora M, imamo ovaj mleko za sunčanje od 36, faktor znači za plavuši svetli tlen koji je koristila Bobana, pa imamo ovaj After Sun da bi nam koža bila intenzivno lepa, kao da ste se upravo vratili sa letovanja. Koristimo naravno After Sun i uvijek izgledamo crni preplanuli i posle sunčanja na plaži, ako izgorite napaljenu kožu, smiruje i tako dalje i tako dalje. Napaljenu kizu je teško smiriti, ali pokušat ćemo sa oljom Karleušom. Dakle, za početak emisije, za napaljenu kizu i za Nemone, naravno i za moju braću iz Durmitora, pesma Olje Karleuše, Bruce Halter, ajmo aplauz Olju, idemo, ludilo! A bravo, Bruce Halter! Kako skinuti liniju za manje od mjesec dana, doduše meni je trebalo 3, zahvaljujući mom bratu Leonardu, naravno na Banovom brdu, Leonardu za 10 minuta kod Leonarda na Pro Efekat platformi, kao da ste bili u teretani 2,5 sata. Naravno, on je zadužen još za 354-3377 telefoni, zadužen je za to da ovaj, ima akupunkturicu, leči osteoporozu kod dama, u stvari više zaleči kod starih dama. Dakle, javite se Leonardu, mom bratu, kralju i prijatelju. Najčitaniji nedeljnik i ove nedelje sve dok ozbiljne teme u ozbiljnim novinama, naravno gdje, šta, kako, koliko ovaj prsluk se gleda, možete pročitati i u svedoku. Najčitaniji dnevni list, kao i svaki dan, naravno je ekskluzivni, najekskluzivniji Kurir. Na srednjim stanama piše moja drugarica Veca Pandurka, rekla je da ne zovem više Pandurka, upravo o koncertu Rolling Stonesa. Naravno, mi ćemo biti na koncertu Rolling Stonesa u Beogradu. Kako je bilo na jazu, da li je bilo puno gledalaca, naravno da je bilo. Kakva je atmosfera bila, šta su Rolling Stonesi svirali, sve to možete pročitati naravno u najnovijem izdanju Kurira. Naravno, u večerašnjoj emisiji mnogo lepih žena, vidim ja ovamo da će biti totalno ludilo. I najava najekskluzivnijeg festivala ove godine za narodnu muziku, naravno, to je Vrnjačka banja 2007. Dakle, i ove nedelje posvetit ćemo emisiju Vrnjačkoj banji 2007 i festivalu. Naravno, kao medijski sponzori, tu je i najava za leto, vruće, toplo, moj drug Matija i naravno tradicionalni karlovački biseri, lepe žene iz karlovačkih bisera u emisiji Prsku higijenu od 9. do 12. 2007. godine. U 8. ga dođe avgust. Dođite u Karlovac i učestvujte na izboru za mis. Naravno, Anemona, najelitnije mjesto u Beogradu iza Zvezdinog stadiona, upravo je obogaćena odmenskom vodom, znači ekskluzivni zastupnik za odmensku vodu. Ja sam već popio moju odmensku vodu, otvorit ću i drugu. Naravno, odmenska voda, rekli smo šta je, kako je, rekli smo da je najbolja, najkvalitetnija, i ukoliko želite da dođete do ovakve odmenske vode koju ja držim u ruci, imate brojeve na našem TV aparatu, a kad smo već kod TV aparata, na Budvanskom festivalu Piris po isključivo odmensku vodu i slušali dobru muziku. Među svim izvođačima izdvojio se jedan koji je nama onako prirastu za srce, zove se Tropico Band, najpopularniji leskovački band i za sve vas i za sve nas večeras peva pesmu Ako doživim da te prebolim. Ako doživim da te prebolim, Leskovčani, cepite ga. Ajmo, Tropico, yeah! Bruce Halter. Bravo, ma bravo! Idemo dalje! Naravno, emisija Prsku higijenu 14 godina sa vama i ove nedelje probili smo sve moguće termine gledanosti, naravno, zahvaljujući vašim glasovima, pisma i ispitivanju mnogih eminentnih, što bi moj drug Iza rekao, ispitivača. Naravno, saznali smo i da je moja drugarica Jaca najprofesionalnija, 064-662-2366, telefoni, Sean Connery, Elton John, mnoge druge poznate ličnosti. Za samo mjesec dana možete imati frizuru kao i pre. Ukoliko imate probleme sa ćelavošću, Jaca vrlo brzo, efikasno i tačno rešava vaše probleme. A vreme je za naše goste, naravno u večerašnjoj emisiji Prsku higijena, pesmu koju svi volite, tražite, obožavate, Kako je biti
vlasnik jednog takvog hita kao što je Mostovi na Morači. Neša Lutovac, molim vas! Aplauz za njega! Gde si, brate? Moj veliki brat i prijatelj, veliki profesionalac, čovek koji je bolestan došao u emisiju Prski gen sa 40 temperaturom. Naravno, bio je prvo do bolnice Ostrog, sredio sve što treba, kako, gde, koliko. Nešo, lepe žene pored tebe večeras. Šta da kažem, sve je kao u bajci. Evo odmah, temperaturu skida odmenska voda, brzo, efikasno. Nadam se simpatično i kreativno. Znači, lijepe žene, da li se obrneš na Zeder, da li na malne kenke, da li na koleginice. Sve lepo. Svaka čas. Ima lepih i muškaraca, ali to ti ne gledaš, naravno. Ne gledam, brat. Ovo, reci mi, kako je biti vlasnik takvog hita ko što je Mostovi na Morači? Pazi, ljudi znaju pesmu, a njih dosta ne zna da to ti pevaš, a dosta... Mislili su mnogi da je to neka stara narodna pesma. Jeste, jeste. Pa, fini to osjećaj. I jedino što... Lepo je, dva stana u Podgorici, dva u Beogradu. A jeste. Kuća na Zlatiboru, kuća na moru. Jeste. Pa dobro. Iz drugih usta, bože uši. A hvala za ovo vrata Neša Lutovca. Ajmo dalje. Rekao sam da ovu emisiju, život i meni, brate, ovu emisiju posvećujemo festivalu Vrnjačka Banja. Bio je zabavnjački festival, bio je sad, bio je, bit će narodnjački festival dok za dan, dva, tri, pet. Na zabavnjačkom festivalu moje oko je palo na jednu lepu, šarmantnu i nadam se simpatičnu devojku koja me je maznula u diskoteci. Dok sam se sećao, pili smo odmensku vodu i onda smo onako... Pali, ona je rekla, nemoj Sandro, još uvek sam nevina. Još uvek je nevina, be back, molim vas, aplauz za nju. A možeš i tuda, a možeš i ovuda, slobodno, pusti se. Znam da nevine devojke teško pronalaze pudo. A nije mi lako. A? Nije mi lako, zvoli, da sedi. Sam radiš samo skizom iz Anemone, majke. Pa, on da vidim, pokušava, šta je to. Da. To je promo disk sa Jedina Nevina u tri verzije. Originalna, latino i klubska verzija. Jesi ti sama pisala pesmu? Ne, ovu pesmu nisam, to je pisao Dejan Đurović. On je uradio i aranžman i muziku. Vidi se da nisi ti pisala sama, jer odlična je pesma. Znaš ono, reci mi što smeš, ću jednu odmesku voditi. Hoću. Reci mi, jel poznaješ rad Neše Lutovca? Naravno, rad poznajem, a sada bi se upoznali. Ja sam poznat po tome da volim da probijem mlade nade na estradi. Tebe ću sigurno... A, tebe ću sigurno probiti, ono, baš si mi pala u oko na festivalu, tako da mislim da je pesma dobra, Jedina Nevina, čućeš nešto posle. Čuo sam. Tako da, želim ti puno sreće i uspeha i večera ćeš reći šta imaš, da li znaš da pevaš uživo, probaj odmensku vodu, aplauz za moju drugaricu, ajmo. Idemo dalje. Da je skandal, čitam, to i Ptice na grani znaju, a da je ona avion, to ne zna niko, zna moj drug Kiza. Dakle, direktno iz Kizine Anemone u emisiju Prskog gen Mirjana, zvana avion, molim vas, Rudović Mirjana iz Bijeljine, pogledaj je. Aplauz, molim te, publiku, pa ne mogu da verujem. Pa ti si se obukla kao za moju emisiju, molim te. Da te ne obrukam. To treba, neka žene pogledaju kako, izađe da te snime kamere, molim te. Žene, a ne kao da idete na skijanje, ovako se oblači za moju emisiju. I čarapice, i ma sve. Aplauz, molim vas! Mirjana, fotomodel, maneken. Sve živo. Sve živo. Sve radnje radiš, a? Jel ti se sviđa Neša Lutovac? Naravno. Ozbiljno? Naravno. Sviđa ti se pesma E Mostovi? Na Morači, veliki hit. Pogotovo tamo kod mene preko. Ozbiljno? To je veliki hit, naravno. U Bijeljini? Naravno. A reci mi, ti si iz Bijeljine, kako su ti roditelji reagovali na ovo razgoličeno slikanje? Čisto pitanje, ja sam, znaš, ono, imam dosta... Ali količno slikanje, pa navikli su na to, to radi već duže vreme, tako da... Nije to ono, bez problema, tako? Ne. To treba stvarno imati, ja baš kad sam terao mog druga Kizu iz Anemone da se slika razgoličen, da reklamiramo Anemonu, njega je bilo sramota, kaže, šta će moja mila mati da mi kaže, poleo! Aplauz, molim vas za Mirjano, ovo je svetsko, a naše. Naravno, idemo dalje. Rekao sam, Karlovački biseri, od 9. do 12. 2008. godine takmičenje, jedna od takmičarki je naravno Nataša Vasiljević, košarkašica, manekenka, bodybuilderka i sve ostalo. Ajmo aplauz za nju, molim vas. Pa Nataša, ti si poželjela da sedneš pored Neše Lutovca, zašto? Da. Zbog čega?
treba se popre na prste te poljubim. Izvoli, sedi. Hvala. Odakle ti u Karlovačkim biserima? Direktno iz Arilja. Pa u Arilju sam živjela, sada ovdje živim već 2 godine. Dobro. A... Jel te ovo ne guši? Ne. Ne, dobro. Dalje? Pa to je moja mama sve meni pomogla da se prijavim za Karlovačke bisere. Znači uvek neko prijavi, mama, tetka, brat, sestra. Uvek mama. Uvek mama, mama ti je podrška moralna, tako? Da. Pa zato si je dovela ovdje da ja sad ne smem tebe da malo ispitam gdje, šta, kako, koliko, ali dobro, nećemo gledati u mamu. Kizu, zabavlje mamu, molim te. Ajmo dalje, idemo dalje, naravno, aplauz za nju. E, sad imamo, naravno, Vrnjačka Banja, Dalibor, moj brat i prijatelj, PR festivala Vrnjačka Banja 2007. Dalibore, Narodnjački festival. Narodnjački festival, Dragiša Nedović. Deša Lutovac, jedan od favorita. Da, da. Zato sam ga izabrao. Recimo. Ozbiljno? Da, kako ti sviđa njegova pesma? Ekstra. Kako da glasuju ljudi za Nešu Lutovca? Neša.c? Na RTS-u, ne znam tačno koji je dan, znači kako, ponedeljak, utorak, sreda. Ja sam drugog dana, šesti po redu. Šesti po redu, drugog dana znači... predstavljanja, SMS. I posle festivala imaće 15 minuta da glasaju. Je li istina da će najveća zvezda ženska 13. održati svoj najveća koncert? Balkanska zvezda, da. A to je Svetlana Cesa. Svetlana Cesa Ražnatović. Dobro. Aplauzi za tebe, aplauzi za Vrnjačku Banju. Za sve vas i za sve nas. Najveći hit uz Odmensku vodu i naravno Faktor M. Neša Lutovac i numera Ej Mostovi na Morači. Aplauz da čujem gromoglasni. Nešo, izvoli. Reci mi koliko puta na večer pevaš tu pesmu kad odeš na ide? Slabo. Slabo, ozbiljno? Ja, znaš, došlo. Ozbiljno? Neku drugu. Koliko ima godina kako je pesma ugledala svetlo znanje? Da, ima 10 godina. 10 godina, Neša Lutovac i Mostovi na Morači, 10 godina. Dalibore, Neša je učesnik velikog festivala u Vrnjačkoj Banji, međutim kada si mi poslao spisak, pošto sam ovu emisiju prepustio tebi da organizuješ, ti si, sem što sam ja ovo pozvao u nevinu devojku, koju sam zapazio na ovaj festivalu, tako je. Ti si mi na spisku napisao, dakle, Neša Lutovac, velika zvezda PGP RTS-a i Cakana. Da. Šta se dešava sa Cakanom? Pa ne znam. Je li to ozbiljan festival ili neozbiljna žena ili neozbiljan festival? Pa očito da je neozbiljna žena ili pevačica ili kako već. Ona je najavila i potvrdila dolazak, međutim ne znam šta se desilo. Pa to može da se desi, ali može da se desi i na festivalu, da se dogodi tako. Mislim, mi je sad dajemo besplatnu reklamu, ali u principu žena je trebala da se pojavi ovdje u emisiji i ima pesmu na festivalu i ako tako bude se ponašala u karijeri. Pa ne znam, posle ovoga me ništa ne bi iznenadilo na festivalu. Pa dobro. Valjda, ne glasajte za broj, koji beše broj? Ne znam koji je ono broj, a i ne bitan. Redi broja, dobro. Mlada damo, naslovna stranica skandala, je li ti ovo jedino pojavljivanje u javnosti ili... Ne, samo poznam. Koliko se baviš manekenstvom? Nekih 7 godina. Evo, dok ti pričaš koliko se baviš manekenstvom, znači ti si iz Bijeljine došla u Beograd samo isključivo zbog manekenstva. Greška. Ozbiljno. Znači, nisi dovoljno informisan o meni. Pa nisam se dovoljno informisan, znaš šta? Ja sam došla u Beograd isključivo radi školovanja, završila sam u Zemunu višu medicinsku, tako da smo i... Opa, viša medicinska sestrica. I tu na neki način ja i ti kolege. Pa ja bi mogo da te zaposlim u Ostrogu, ja mislim da bi to prošlo. E, kod Ostroga živim, tako da i to je druga pomoljna. I ta varijanta ide u medicinska sestra na naslovnoj stranici skandala. Ne, sanitarni inspektor, ne medicinska sestra. Reci mi Kizo, Kizo, spominji me Kiza. Gledam tebe, a mislim na Kizu. Znači, škola, manekenstvo, je se pojavljivalo u nekim spotovima? Ne, u spotovima nisam. Je se pojavljivalo u nekim spotovima? Ne, u spotovima nisam, ali radila sam dosta po inostranstvu, sam putovala, počeo od Milana, Pariza, Rima i svih ostalih epicentara. Više sam se kotirala tamo, prošle godine sam se vratila u Beograd, bila sam neko vreme, čak i u Minhenu sam živela, jer sam svoj rad počela na SOS televiziji i onda sam otišla preko isto kao prevodilac i bla, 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 bla. Bila sam... Mogu bi da se pojaviš u spotu. Zaštitno lice Voga, Kosmopolitana i svih ostalih ranije. Radila za Armanija, Gucci, Versace, naravno.
izašla i tako da. I pojavit ćeš se u spotu velike zvezde Cakane, koja će učestvovati na Vrnjačkoj banji 2007. Neću više da dam ženi reklamu. Ne bi se pojavila u njenom spotu? Ne. Ni za milion evra? Ne, znači. Zašto? Ne može novac sve da kupi, znači treba ipak birati za koga. Ne bi se pojavila u spotu velike zvezde Cakane. Da. Ona je velika zvezda, pa ovo upravo govori koliko je ona zvezda, njen dolazak. Aplauz, vole vas! Veruj mi, evo, neću da obećam u tuđe ime, ali Kiza, zar ne moneće to ženiti posle ovih izjava, Kiza, molim. Još nešto, zašto ja nisam dobila vodu? Odmensku, pa slušaj, zato što si, zašto ti znak Armanija, čuo sam da Armani pije samo pivo, tako da, ja sam mislio, nećeš voditi, evo, izvoli. Odmenska, odmah, bakteriološki isprav, Bibek. Ja već pijem, već se osjećam bolje. Kako se piše B-back na engleskom, molim te, da ne bi moji pogrešili? B-E-B-A-C-K. B-E-B-A-C-K, čime se ti baviš u životu? Pošto vidim da si... Nisam znala da je ona počela na SS kanalu, mislim, ja sam i dalje na SS kanalu tamo. Ozbiljno, i ti si nevino si izgubila na SS kanalu. Ne, ja još uvijek nisam izgubila nevino. Ja sam jedina nevino ovde. Na SS kanalu. Gde god da se pojavim. U lakat. Da, i na SS sam... Eto, hoću da se bacim u te muzičke vode. Ozbiljno. Da, nemam veze sa medicinom, to prepušta vama. A reci mi, zašto baš u muzičke vode? Znaš da pevaš? Pa da, da, znam da pevam, a kažu da me lepo slika kamera. Daj kamera, slika je lepo, molim te. Ali si se obukla, brate, kod ideš na skijanje, ne u moju emisiju. Ovako se oblači za moju emisiju. Pa pazi, da sam znala da imaš ovako jednu lepu damu u gošću. Ja bi sigurno obukla super. To. Neša Lutovac, ti si poznati patrijarh, ali neću da te, ne boj se, nećemo pričati o ljubavnicama, o vezama. Kako si uspio sve ove godine da održiš brak, ženu, decu? Boga mi. Pa deca su nešto što je najljepše na svijetu. To je magnet koji privlači svako ko može da ih ima, a nema ih, ja mu zamjeram. To je nešto najljepše na svijetu. Znači, čovjek može i... I zbog toga ne gledaš druge žene da se... Pa dobro, sad mora da se gleda. Pa vidim, ma neke koje ja kažem, ona tražila da sedne pored Neše, ti okrenuo glavu, mi da popriča se. Manekenka, mlada, perspektivna, svaka čas, ja sam ipak malo stariji, ja... Čekaj, to sam, evo i Kiza je mator, pa, eno, bere cveće u moje dvorište tamo. Pa da, Kiza, eno, tamo vidim, bere cveće u tvom dvorištu. Da li u ljubavi postoje granice, po tebi? Nema. Znači, ako je manekenka mlada, kakve veze ima? Pa, dobro, svaka čas, ali ja ipak malo starije dame gledam. Evo, nju gledam kao finu osobu, u svakom slučaju. Sve sam razumio, znači, ti si preferiraš stari, znači, da je Cakana došla, ti mi ne gledam, tako. Aplauz za Nešu Lutovca, molim vas. Mlada damo, ti si došla na red, dovela si mamu, zabavlja je moj drug Kiza iz Anemone. Kako mama gleda na tvoje pojavljivanje za izbor za misiju? Ti znaš da se tamo svašta radi, mislim, svašta. Pa znam, ali... Ima zeznutih članova žirija, kao što je Neša Lutovac, Kiza iz Anemone, moj drug Giovanni. To ti ne smeta, tako? Ne. Reci mi, kako bi se ti, tebi roditelji reagovali? Da li bi se uopšte slikala, recimo, za naslovnu stranicu tuning stylinga ovako razgolićena, kao što se slikala moja Branka? Ne verujem. Ne veruješ? Hoćeš da se baviš estradom i hoćeš da budeš manekinka, a ne bi se razgolitila za naslovnu stranicu tuning styling? Zbog čega? Pa ne znam. Vidjet ćemo. Pa čekaj, ne znaš, vidjet ćemo. Ja znam da voliš mir u svetu i da... Da čitaš put kojim se ređe ide, ali da se ne bi slikala za tuning styling, ne verujem. Ti, mlada damo, da li bi se slikala? Ovako razgolićena. Naravno. Jel mogu sad prslukovcima da obećam da ćeš u novom broju tuning stylinga da vide tebe na naslovnoj stranici? Apsolutno. Naravno, radit ću ja sa mojim ekipom. Provereno. Evo, vidi Branku. Svetsko, a naše. Branka izgubila nevinost u prsluku i... Svetsko naše, upravo slikaju tvoje grudi da vidimo. Jesi za plastičnu operaciju, nisi? Nisam, ali naravno nemam ništa protiv toga. Ko želi da sebi ulepša život, ja nisam na sebi ništa radila. Nema potrebe, naravno. Za sad nema potrebe. Ne, za sad nema potrebe. Kad bude bilo u cakaninim godinama, možda je nešto preduzmen. Dakle, dragi moji prskovci, poštovani gledalci, odmenska voda, the best of, uskoro stijemo na bazenu
Naravno da će Odmenska Bubota biti generalni sponsor. Bazen se nalazi u Banji Vrujici. PH 8.1 blagotvorno deluje kod bolesti bubrega, kože itd. itd. Za sunčanje ovoga leta isključivo, jedino i fascinantno koristite Faktor M. Zašto Faktor M? Reći ću vam sad. Prvo, san kolekcija iz Faktora M. Imamo deči losion, imamo mleko Faktor 36. Zašto 36? Zato što to koriste plavuše. Ono, neka ovog leta vaš faktor bude zaštiti faktor. Onda After Sun kozmetika, znači nakon sunčanja namažete se, održavate boju i budete crni kao ja. Pogle, prate, kao da spavaš sa mnom i skinješ maler za 7 godina odmah. E, šta sam teo da kažem, ovaj Nešo? Jesi gledao, brate, neću više o ženama... Može, uvijek o ženama. Ozbiljno? Uvijek. A muškarcima? Ne, vala, bez samo prijatelja. Kako Crnogorci gledaju na to? Ovo strašno. Ozbiljno? Ne znam. Kako je sad gej parada u Zagrebu, oni tamo marširaju? Ne znam, brate. Kako ti gledaš? Ti si čovjek koji je svugde, putovao si ceo svet. Evo, baš sam Dalibor pričao jednom našem drugu zajedničkim koji je gej i onako vrlo se lepo iznao njemu. To je za mene strašno, znači, ja sam staromodan, verovatno, ja to ne mogu da opravdam nikako. Šta ima ljepše nego biti zaljubljena ku finu damu? I to propustiti u životu, evo ti sad ovaj, kako se zove, onaj Boy George. Da. Evo, ne smije ni da ide na test. Pa šta će on? Šta će? Evo i moj drug iza Anemona isto ne smije da ide na test. Dakle, Anemona, nalazi se restoran iza Zvezdinog stadiona, ovaj... vodim vas tamo na večeru, naravno, ti si blizu. Fin, dobar restoran. Fantastično. I naravno, ne zaboravite dormitor na Novom Beogradu, a ja vas sve posle vodim na večericu u Ognjište. Vi ste već bili u Ognjištu, lepo ste se proveli. Naravno, a sad, čuo sam malo pre da pevušiš hit iz emisije Prsuški gen. Pesma kaže Delirium, Delirium. Ovo je kad se zanimno. Budanski festival Maja, Madafaka Nikolić. Specijalno peva za Kizu Anemonu, yeah, Delirium, Delirium. A bravo, bravo, Delirium, Maja Nikolić. Vrnjačka Banja 2007, Neša Lutovac, jedan od najvećih favorita na festivalu narodnjačkom. Nešo, si imao prilike da čuješ pesmu? Koju pesmu? Izvini. Pesme sa festivala Vrnjačka Banja. Kako da ne? Ozbiljno. A svoju, svoju najbolju. Najviše, a? Najviše. I reci mi, jesi po tebi regularno si najveći favorit ili... Ne, ne. Ja sam, ono, da ne bude parafraziranje, ja sam došao da učestvujem. Pojaviti se, to će postati i već je postala, mislim, za neku godinu pravi referentni festival narodne muzike. To je treći put, ja sam učestvovao na prvom, prošle godine nisam. Kad god budem imao neku normalnu pjesmu, znači, ono, ja... furam narodnjački fazon. Dvojka, ono. Pa je, ne mora da je dvojka, ovo je sad jedna rumba, ali, znači, narodna muzika i moje narodnjačko pjevanje, mada ja znam da pjevam i ovo drugo, ali... Pozdravim. Pa vidjet ćemo večeras, ovaj... samo da pozdravim mog novog gosta, Vladu. Zvanog Boga. Vladu, zvani Boban, alijes Glavonja iz Zedera. Izvolite, gospodine, Zeder je... Da kažem, Zeder, već svi dobro znaju, znači, šta je Zeder. Zašto je Neši Lutovcu ukraden Audi A6? Zato što nije ugradio Zeder. Ozbiljno. Da, kad bude kupio sljedeći, onda će da to reši preko nas. Znači, Zeder novi autosigurnosni sistem na našem tržištu, koristite samo ključ, jednom se monter i zauvek ostaje na vašem vozilu. Znači, cene Zedera, znači, zavise od automobila, od 200 do 300 eura. Sljedeći put doručkuj kad dođeš u moju emisiju, molim te. Ja sam se da doručkujem kod tebe, ali... Pa, posle ćemo do Anemone ili do Ognjišta, pa ćemo... Znači, postoji varijanta zamene Lavlje Kandže za Zeder. Znači, ako imate kanđu, Zeder je mnogo bolja varijanta, znači nemate skidanje stavljanja kao kod kanđe, znači samo koristite ključ. Ako imate dobar automobil i ako ga volite, ugradite Zeder. Eto, brava stvar za glavu. Još jednom samo pošteno, brate. Ko se brinio za tvoju frizuru? Jaca Hair for You. Pozdravi je puno. Dakle, Jaca Hair for You. No comment. Zašto se smeješ, mladam? Lepo mi je tvoja emisija, baš sam sretna. Lepo ti, kod mene je uvek lepo. I u emisiji, i posle emisije, i za vreme emisije, znači oduzimanje nevinosti ne boli tako kao što narod priča. Evo da mi tebi oduzimo nevinost, da znamo da li vidimo, da li ti znaš da pevaš neki hit, recimo, od Cakane neku pesmu. Ne znam od Cakane, sad se pokušavaju da me nauče, ali
Ne znam, ne znam, stvarno. Nijednu pesmu od te velike zvezde? Ne znam, od svakane stvarno ne znam. Dobro. Ja verujem da je ona zvezda, ali ja ne znam pesmu. Dobro, ajde onda neku što znaš. Ja sam baš želao da ispoštujemo damu kad ona nas nije. Ne znam, sad, koji smo mi pesmu sada pevali? Dobro, čuli smo od Olje Krleuše Bruce Halter, koji je tako jedan veliki hit. Bruce Halter. Bruce Halter. Ona je prava profesionalac. Da. I nije obrukala pevački rod u Big Brotheru i zato je treba podržati i voleti. Ne šaljemo poljubac, tako. Da, veliki pozdrav za nju. Ali ne znam šta bi sad mogli da otpravi. Aj gledaj do kraja, mi će nešto da otpravi. Da, evo, pitaj njih nešto se ja cetim šta da otpravi. Pošto mi sad stvorne podrapno ništa. Pevali smo stao sad mozak. Stao mi mozak skroz. Neš, aj tebi nije stao mozak uvek. Aj ti nešto cakam. Nije moguće da i ti ne znaš. Pa, Cakanina pjesma sa kojom... Cakanina pjesma sa kojom je, da kažem... Šalim se bre, pevaj šta hoćeš. Dobro, dobro. Ne, nego ona, ona sa čim je baš ono poznata, to je taj kosovski fazon, to su one stare naše poznate pjesme. A ja mogu da pjevam nešto, otko znam, s ovih prostora nešto. Ajde, publika će da aplaudira. Evo, pizda nam ova pizda. Legenda narodne reče, Lutovac. Mlada damo. Milano, Hamburg, ovo, ono. Jel bilo, a bit će i pesma, ne? Jel bilo nekih nepristojnih ponuda? Naravno. I? Svugdje ima nepristojnih ponuda. Kako reaguješ na nepristojne ponude? Sasvim normalno. Evo, recimo. Doći na naslovnu stranicu Tuning Stalinga, znaš šta znači? Džiđi, džiđi. Džiđi, džiđi, prvo ja, pa kum, pa... Sve po redu. Sve po redu, pa. Pa Kizare Bora, pa... Dobro, Kizare Bora, jadar od dvoro. Ja više ne smem, ali... Evo, pogledaj. Branka je došla na naslovnu stranu. Moj kum je vrlo zadovoljan, kaže da je prelepa, šarmanta. Ne, šalim se, stvarno. Ne. Jer takve nepristojne ponude prolaze? Pa, zavisi na gde prolazi, znači, apsolutno, da, apsolutno. Kod tebe, znači... Ne, konkretno kod mene. Pa ja kod tebe pitam. Ali kod mene ne. Nikako? Nikako. Ne postoji varijanta, znači, samo ljubav. Samo ljubav. Sve za ljubav. Only need is love. A ljubav je rara. Only need is, dobro, lepo, ajde ti nam od toj neki. Da, nema potrebe, jer ja sam ipak svesna i svog kvaliteta i izgleda i nema potrebe da se sad blatim nečim prljavim rukama, apsolutno. Tako je. Bitan je kvalitet, a ne kvantitet. Bitan je kvalitet, a ne kvantitet. Cvrlo, pojelo, cvrlo, cvrlo, cvrlo. Hoćemo sad na pesmu? Ajde, ja sam čuo da ti stvarno dobro pevaš tamo na izboru, ne znam koje godine gledao sam te. Mis. Da, tad smo se i upoznali. Ajde, čujemo. Da, tad smo se upoznali i malo pomoći. Da, samo kad mi koja pesma. Ma kad ja krenu, da ćeš. Ajde. E sad, mlada damo sa Karlovačkih bisera, da li vi znate da pevate? Ne baš. Ti znaš da igraš košarku? Da. E sad, da imam ovdje jedan obruč. Opa, ja devojku pitam Karlovački biseri. Vi lepo nastavljate. Jel ti znaš tačno kad se održava da pozoveš ljude? Da, ja bih pozvala sve devojke od 15 godina da se prijave na taj izbor. Debri od 15 od 18, pusti 15, onih idu još u zabavište. Od 18 pa nadalje, nemoj bre u mojoj emisiji 15. Matija, šalim se naravno. Da se prijave na broj, to što mi da pročitam. Aha, ne znaš šta po je broj, 509-828. 021-882-206. I 501-828-06. 509. Tako, ma bravo, super. Idemo na izbor Karlovački biseri, tamo nas čeka Matija s bogatim poklonima, a naravno pre Karlovački bisera odite na exit. Obratite malo pažnju po Novom Sadu, Giovanni je pustio billboarde grupe High Motherfucker Way, dakle 15. jul, Explosive Stage, High Way, nećete sad gledati grupu High Way Sport, zato što spremaju nešto jako novo i možda se pojave u Vrničkoj bali sledećeg godina, ali mora da pobedimo, jer mi gde god se pojavimo, mi pobedimo. Pijemo odmensku vodu. Slušamo Bebek, pesma se zove Još uvek sam nevina. Jedina nevina. Jedina nevina, a zvuči se stvarno nevina ili to pesma čisto? Eto sad, to je ono što ne znaš. Ono što ne znaš. Pa, slušaj. Da slušamo mi pesmu, šta ona kaže. Kako ide ta nevina? Kome si je posvetila? To me interesuje. Baš me to jedina nevina. Zašto nevina? Znaš kako, ima jedan dečić. Dobro. Ovo je posvećena pesma.
ali nažalost ni on ne zna, tako da će ostati jedino nevina i dalje. Odlično, jedino nevina, Vrljačka banja 2007, be back. Obrati pažnju na posljednju stvar Kaze Azra. Idemo, devojke, mešajte. Tako je, Odmenska voda, uskoro i u restoranu Durmitor, naravno, tamo i Zeder i Zederice. Dakle, restoran Durmitor na Novom Beogradu, uš, kako je dobra scenografija, ovaj Giovanni je čudo, a naravno i Canon M. Ne mogu da se nagledam lepe scenografije i lepih žena. Naravno, moj drug Dalibor, Vrnjačka banja 2007. Nadam se da festival neće biti ovakav kao što si mislio. Dalibor je organizovao. Naravno da neće, pa kakav je bio zabavnjački. Odličan. Odličan stanje. Oduzeli ste, ali za zabavljački festival koga god si, kad si organizao emisiju, to su svi došli, svi su se pojavili. Znači, ne glume velike zvezde, tako? Pa postoje profesionalci i oni koji nisu profesionalci. Da, ajde da ostavimo mi te neprofesionalci kući. Da ih ne reklamiramo. Šta će biti od profesionalaca na festivalu Vrnjačka banja 2007? Što se takmičarskog dela tiče... Neša Lutovac, velika zvezda. Gospodin Neša Lutovac, da. Ne, treba mi ni jedno više drugo ime. Ana Bekuta, Mira Škorić, Jelena Bročić i tako dalje. U takmičarskom delu, velike zvezde, moje prijateljice Ana Bekuta i Mira Škorić, poljuba za njih. Sad su negdje u inostranstvu, čuo se ja s njima već. Da, da, imaju neke poslovne... A revijalni deo? Revijalni deo, prvo veče, Miroslav Ilić, bard narodne muzike. Doajen. Kralj, car, recimo, da. Prvak u skoku, daj, dalje. Snežana Đurišić i Luis, koji će održati koncert. Prve, znači, večeri festivala, druge večeri... Znači, treba doći na festival, to je koji? 14. 12. 13. jul, Vrnjačka. Odlično, Vrnjačka banja. Znači, vidi to pre Rolling Stonesa, da vam publika ne... Pa mislim da nije ista publika za vas i za Rolling Stonesa, a? Pa nije, ali opet da se ne poklapamo. Dobro, pravo si. A dalje? Drugo veče, posle proglašenja pobednika, koji će otići u Hyundaiu Atos. To je ove godine nagrada festivala. Koncert, veliki koncert, Svetlane Cece Ražnatović u direktnom prenosu. Na RTS-u, naravno. Na RTS-u. Koji je medijski pokrovitelj? I na RTS-u, na televiziji Elmag, na televiziji Sitel. Svaka čast, aplauz, molim, ovo treba. Naravno, ekipa Prsluka na čelu s mene će biti na licu mesta, što bi rekao moj kum Đoša, a moj kum Sale je došao opet u majici nekog sponzora, grafička turistička organizacija. Ne, grafička turistička organizacija Kragujevac. Pa kume, imaš li dušu, bre, majko moja? 1000 puta evra sam ti rekao. 1000 puta evra sam ti rekao, ne oblaci reklamne majice za moju emisiju. Dobro, pa. I ti opet. Ali ovo stvarno nije firma, ovo je više, to je reklame, turizam. Gde ideš na letovanje? Jesi prebio? Ne, lepo su me primili, stvarno. Pa verujem, čim nosiš njihovu majicu. Sve su mi dali, i upaljače, i silne kese sam dobio. Dobro. Reci mi, mlada dama, može na osnovu stavljati? Može, i mislim, stvarno moram da kažem, ma pusti one tvoje priče, Điđi, i to, mislim, devojka zna da je to, iz emisije u emisiju se ta priča ponavlja. Pa viš da i čola... Pazi, dovoljno što ona lepa i fino izgleda, i naravno da nema problema da se pojavi. I malo. Ja bih volio da bude, pošto ona trnka i plavuša jedno da bude. Znači da imamo dve devojke onako uz dva dobra automobila. A zašto ne recimo na jednu naslov stranicu ne ubacite da budete u svetskom trendu recimo ćelavog muškarca kao Kizu? Ne, sad ću ti reći, pošto imam neke članice kluba i tako koje isto friziraju automobila, oni su rekli da moram da nađem nekog nabildovanog da ga slikam. Zašto nabildovan? Misliš da su bildovani muškarci? Pa ne znam, ali možda nije loše da stavimo eto jednu sliku čisto da ispuštujemo. Na naslov stranicu? Ne, na naslov, unutra negde kao lepši pol, eto. Ne, nije fora, fora na naslovnoj stranici Kiza, ne mora stane. Ne. On je super ortak ovako, ali nema šanse. Čekaj, vi u Tuning Stylingu kako gledate na te gej populacije? Ma kakvi, pratio sam šta se dešavalo, pa umlatili su ih tamo u Zagrebu. Ozbiljno, vi ste svi onako... Mi smo okej, pazi, uz dobre kola idu lepe i fine cure. Ja sam to da ti imaš 50 žena na rager uvek. Jo, čuti, neće mi ja se opet pustiti da dođem kod tebe ovde. Ozbiljno, je li istina ti je zabranila? Pa evo, momci gledaju na sat, kaže, Sale, sat otkucao, vreme da se vraćamo. Ozbiljno? Da. Pa, ja sam i molio Boga da ti zabranju, da ti se skinem. To je jedini čovjek koji 5 godina u Prsku nije platio ni dinar, ali dobro. Dobro, šalim se, novi časopis. Novi časopis, liči na strane, ali nije isti. Znači, kvalitetan, dobro si primetio, kvalitetno je oštampan.
priča o tri automobila, o ovom Audiju koji ima 15 monitor unutra, satelitsku televiziju, šta već nema, i švajcarske, auto ekstra ovaj, urađen, Siniše Solara, onda ima ove Fića iz Aranđelovca, isto, van serijski Fića koji je rađen godinama u jednoj radionici, ali najbolji ljudi koji pročitaju vidjet će šta je sve urađeno na tom autu, i jedna Kalibra, a samo da kažem koja je snaga muzika u toj Kalibri, mi smo imali neke revijalne vožnje pre par meseci i u centru grada smo stali, ne znam koja je banka bila u pitanju, i ovaj, oni uključuju muziku do daske, to je bilo pitanje sekunda kad će pući staklo, znači koliko to vibrira i ali, neviđeno. Ali, ovaj, reci mi, Sale, u stvari, Nešo, jel ti voliš ovaj nabuđen automobil? Nisi? Pa nisam je nešto. A nabuđene žene? Nisi ni za to nešto, nisi. Ti si za prirodu. Ja sam za prirodu, brate. Pa dobro, pazi, ovo, ima i ovde prirode. Na sredini čas, pogledaj moje zederica, ona je sad potpuno prirodna. Za 2-3 godine nabuđit ćemo i nju. Ja nabuđim, a posle mešaju drugi. Evo, Branka otišla na more. Otišao na bore, ja je dao 2.500 evra, grudi, nove, sve. Znači, šta smeš? Pa nije u redu. Što? E to što radiš, što pričaš. Što buđim grudi? Ne, to je u redu, to je u redu. Nego što drugi mešaju, ja buđim. Pa to nije u redu. Pa nije u redu, stvarno nije u redu. Ja plaćam, a drugi meša, ja. Ali to si trebao kumera, ne da razmišljaš o tome. Ne, ja sam čovek, sve moje zederice su maksimalno ispoštovane i ima da ih nabuđimo, pa to njima pričinjava zadovoljstvo, ja pogledam. Nemam, nisam mislio na tebe konkretno. Mlada damo, ti nisi nabuđena, vidim. Nisam, ne trebam za sebe. Zašto? Hoćeš na estradu, a nećeš da se buđiš, pa gde to imaš? Moraš da pratiš trendove. Pa ja mislim da posjedim dovoljno kvaliteta da ne moram da se buđim još uvek. Pa ako si još nevina, ne vidim negde kvalitet, da ti kažem iskreno. Ali ajde, da ti poverujemo. Jesi smislila pesmu koju ćeš da pevaš? Jesam, smislila sam pesmu. Ali nećeš sad da pevaš, sad nešto drugo ja. Pusto ostrvo, ti s kim na Pustom ostrvu s naše estrade, da vidim. Sa naše estrade? Na koga se pališ od muškarac? Jo, sad si mi denadio. Znaš kaj? Samo dvojicu ne smeš da kažeš, to je Zdravko Čolić i Kiza Anemona, posto njih svi brine. Neću, Zdravko Čolića sigurno neću. Pa sad ima dečko iz Lexington benda, pevač. Aj popola, aj neke poznate koje znaju svi. Za ove ostale stvarno nema interesanti što mene tiče. Ne, ne, ozbiljno ti, daj neki poznat da čujem na koga se pališ. Ti tako nevina. Stvarno, ne pada mi niko, žensko mogu da ti kažem odmah, Ceca, recimo, ili neko sam, ali muškarce, stvarno nije mi jedan zapoznat. Pa Neša Lutovac si ne bi zapoznat za oko na Pustom ostrvu. Svaka čast, stvarno svaka čast, jer ja preferiram mlade momke. Hoćeš da kažeš da Neša star? Ne, ja samo kažem da preferiram mlade momke. Dobro, zato si mene startovala na izlasku iz diskoteke, kao je... Dobro, ti si mi bio simpatičan. Dobro, aplauz za nju, molim, i ti si meni simpatičan. Nešo, vidiš ti kakve su devojke? Umesto da kaže Neša Lutovac, ti kojim slučajem da se nađeš s njom na Pustom ostrvu, šta bi je peo, da čujem? Pa, šta znam, svašta. Ozmijem te pitanje, bi joj peo nešto? Pa što, ne bi. Ajde da čujem, ajde. Pa ja sam... Evo, pa Pusto ostrvo ti i ona i... Opet da pijemo nešto. Pa je mostovina. Pa ne, to nećemo. To ne, stvarno. Šta bi ti od rockera sporao? Daj ribu, ribu. E, dobro. Ribu, ribu, daj. Ribu, ribu, daj, ribu, ribu. Šalim se, naravno. Sex Next i sa Sirom Gimbanice. Ajde sa Sirom da čujemo mi tebe kako pevaš. Čuli smo i manekenku, tebe nismo. Aplauz za gubljenje nevinosti, malo. Imam pesmu, da peveću pesmu koja govori o tome zašto... Voli si ti sve ovo. Zaslužila si, da, hlem. Faktor M, da pocrniš, a ne izgoriš. Faktor 36 za plavuše, dakle, ono, 36 faktor, nema šanse da izgore. Onda imamo ovaj faktor posljednjih dana na odmoru, obavezno treba koristiti ovaj tu faktor M Sun Oil, dakle, formula sadrži ulje, malo maslinovo, malo badeno, obogaćena vitaminima i onda ti lepo pocrniš, ne izgoriš i održavaš bojicu. Naravno, faktor M, vidite gde šta, kako i koliko. A sada za sve vas, peva čovek koji sam zapazio u gradu koji se zove, zaboravio sam kako zove grada, nije ni bitno. Čovek peva odlično, pravi odlične žurke i zaječarska gitarijada, tu sam ga opazio. Stefan Jokovljević, krio, ne krio, naslednik Saše Matića, Zeder Hit za ovu nedelju 063, 808-1-808. Idemo, odmenska voda i cepi ga. Ćao!
Ma bravo, svima reći Stefan, odlična numera, veliki hit u najavi. Naravno, Highway, Exit, Explosive Stage, 15. jul, nedelja. Ne zaboravite, treba otići na Exit odličnih bendova, jedan od najboljih, naravno, naših, Highway. Radi jedan promo duet, gde, šta, kako i koliko, čućete u skorije vreme. Naravno, Neša Lutovac na festivalu Vrnjačka Banja 2007. Nešo, ti si ove godine baš odlučio da posjetiš sve festivale? Pa, skoro sve. Posle ovoga ću ići na Cetinje. Isto, Festival narodne muzike, po prvi put, će biti 26. jula i u najavi je. Prošle godine sam bio na konstituisanju novog, odnosno, da kažem, nastavku nekog onog starog festivala Iliđa, sad su ga nazvali Iliđanske staze. To je bio najjači festival. Jeste, to je bio najjači festival. Prošle godine su u Lukovici krenuli, išao sam da pomognem. U revijalnom dijelu bila je Vera Matović i Ana Bekuta i bilo dosta takmičara. Ove godine možda se takmičim sa nekom pjesmom, eto tako. Ove godine festivala. I polako, pošto sam ja od početka diskografije vjeran svojoj matičnoj kući PGP, da neki best of. A to je prava stvar. Prava stvar je biti veran, tako? Veran si ženi. Pa, jes, princip. On, nisi kao moj kum. On je i večera zašao sa dve ribe, ali dobro. Biće veselo kad se vratim, radit će... Pa dobro, nema veze. Mladamo, ti si bila isto na Budanskom festivalu. Naravno, bila sam na Budanskom festivalu. Šta si radila dole? Radila sam revijalni. Sve što si bila neverna. Neverna sam bila, naravno, i radila sam revijalni nastup u saradnji sa Mi Svetlanom. Dobro. Sa kreatorkom Snežanom Radosavljević iz Niša. Ona je inače i oblačila voditeljke Budanskog festivala. Šta da kažem, bilo je super. Bio si tamo, modeli su bili ekstra. Jesi imala neke favorite muzičke svoje? Muzičke... No, ne, tako baš. Crnogorci, odlična, odlična numera. Odlični i ovi sad Leskovačka. Jedini Leskovački band. Jedini Leskovački band, ako ne živim. E, šta sam to da kažem, za razliku od ove Nevine, ti verovatno bi imala neko koga bi odvela na taj pusti otok ili ostrvo, malo ja hrvatski, malo srpski. Ja i treba da bude poznat. Pa naravno poznaš, šta mi znači. Pa za razliku od moje koleginice koja preferira mlađe muškarce, ja volim starije muškarce. Znači Neša Lutovac biti legao kod Kesa 10. Pa dobro, ni Kesa ne znam. Ozbiljno? Da. A Kiza ne mora? Kiza ne. Što? Kiza ne. Zašto? Zbog čega? Da. O ukusima nećemo raspraviti. Dobro, ali ajde da stvarno... Eros Ramazzotti bih povela. Uj, sad Eros, pa Branka je već bila sa Erosom. Eros je... Onda neko bude moj dečko. Može. Jel on poznat? Moj dečko. Pa poznati meni. Eto ti ga nasad. Aplauz. Preko mene bit će poznat. Eto, to je već druga stvar. To je već druga stvar. Dalibore, kako ti gledaš na ove dame? Kako birate te izvođačice mlade? Ili kod vas ima ono kao tuning stylingu, prvo malo džiži, pa Legat produkcija nije poznata po tome. Ti si već umoran festival, još nije ni počeo, digni se malo. Nisam, bre. Popij jednu odmensku vodu, daj, vrati mi to. Vruće. Vrućina te vidiš. Pa, skini se, ja rekao da se za moju emisiju skida. Može, brate. Neki idu u rukavi, neki žene uživaju malo u pogledu. Vidjela mala Nina ovde, ona ne skida oči s tebe. A? Pa ja sam iz fine produkcije. Pa dobro, i ja sam iz fine diskografske kuće, pa ništa. Pošto se ne skidaš. Karlovački biseri, ti si mi se nešto čutala. Jes. Kakve su ti očekivanja? Pa ja bi se čudao da mi je mama u publici, iskreno. Drugi put nemoj s mamom da ideš, to ti nije preporučljivo. Ja je to u Karlovačkoj biseri. Kiza svaki put ne dolazi ovde, razumeš? Sad ima Kiza da je zabavlja, ali... Ne, šalim se, naravno, opusti se. Karlovački biseri, kada? Vidjet ćemo. Žiri je tu, ja sam tu. Tu si ti, tu je žiri, pa šta Bog da. Ja sam jednom bio, stvarno je bilo ekstra. Pre dve godine. Ozbiljno. Da, ti si bio u žiriju, ne znam si bio predsednik žirija, ali... A, predsednik, ja ne volim da predsedavam. Nego, kume, šta si ti nama donao da mi vidimo? Ovako, evo, samo vam reću da časopis ima i CD sa 500 fotografija, firma i tako dalje. I ponovo broj 1 koji su svi tražili, znači, to je. A donao sam prilog iz Kragujevca. Kaži da su te ovo najlepše cure do sada. Jesu, iskreno, kažem, ovo je stvarno, ne zna se koja je lepša i... U produkciji,
emisije Prsluk. Jeste, naravno. Zahvaljujući tebi kume i nastavit ćemo našu uspešnu saradnju. Evo. I u buduće, ali pazi, da smanjimo to ono džiđi, mislim. Stvarno, Ture se plaši da se jave za fotografiju. Ozbiljno. Pa ja bi se plašio kad bi te video. Dakle, sledeća najava ide. Gledamo kako je bilo u Kragujevcu. Kako je bilo u Kragujevcu, da ja sad ne bi to nešto... Kume zvao i rekao, kume može li minut? Može. Pa je ispalo do tri. Na kraju dva i po tri minuta, pa onda pošto nemamo previše vremena, koliko gledamo bilo? I pesmu koju si ti donao, koja je bila jedna od udarnijih na festivalu. Da, još jedan od hitova pored Jedina nevina. Da, on Siniša nije nevin. Siniša Kraljević, kralj drugo mesto publike. Dobro, drugo mesto publike, Siniša Kraljević, kralj i nabuđeni automobili. Znam provereno da i Siniša voli nabuđene automobile. Stavio je na svog fiću dupli motor i snima nacionalnu klasu broj 3. Ajmo, gledamo u Kragujevcu, moj kum teži za 10.000 evra. Ajde. Svima reci da si... Siniša Kraljević, motherfucker kralj i moj kum, Tuning Styling kume, stvarno je manifestacija dobra. Evo, baš Neša Lutovac, preteruješ, mislim. Baš Neša Lutovac komentariše, odlične ribe su bile na manifestaciji. Jesu, ovo i ribe i automobili, to ide jedno s drugim. Jedno s drugim, ribe, automobili, i to je ono vrh vrhova, kume, boga mi, lepo te Neša pohvali. Imaš ti nešto još za kraj, ono? Evo, ja, stvarno, emisija ekstra, kao i uvek, ja bih samo volao, nismo o tome, Zdravko... Pošto, jedno pitanje, kakve su reakcije u Kraljevu, u Kragujevcu za emisiju? Oduševljeni, svi traže da emituju, tako da ja ću ih uputiti kako šta, znači, da ne bude više 60-70, nek bude preko 100 televizija. Tako je, tako. Oni koji te ne vole, i nećete voliti i dalje. Ne, ja idem za varijantu, ko nas nije volao, zavoleće nas, a ko nas je volao, voleće nas još više. Jako si to lepo rekao. Pitao si me šta bi još mogao da dodam, pa to bi bila jedna pesma o Tome Zdravkovića, ako može po izboru, eto, Neša, ako možda nam otpeva nešto. Zašto baš Neša ti otpeva toliko? Pa zato što su, dobro, to su pesme, stvarno. Ne mora neke od ovih najpoznatijih ni Danka, nešto što on misli da bi bilo... Ajde, aplauz za Nešu, molim, da idemo. Može, legendarni. Legendarni Neša, legendarni Tom. Ajde, ja da kažem, još otprilike za kraj, evo, vidim. Nije još kraj, polako. Nije, dobro, ali, dobro, možda neću imat kasnije priliku. Drago mi je što sam ovdje, što si me pozvao da budem ovdje sa ovim lijepim društvom u ovako jednoj finoj, opuštenoj emisiji. Ja sam obično u nekim ozbiljnim emisijama odijelo kravata i misle ljudi da je to samo ono, nije. Ja sam čovjek širok, pjevam razne pjesme i zabavnjake i narodnjake, znači... Ne znači da smo mi neozbiljni. Naravno, ne, tamo posta. Ja kažem, upravo mi se sviđa ovakva emisija opuštena. Ti si moj brat. Ej, mostovi na morači. Da, nećemo sad. Evo, ajde, o tome neku koja nije mnogo poznata, jeste, ali nije od ovih udanih. Ovlaži grlo, brate moje. Zdravo, Bili, odmenji. Odmen, zdravo, Bili, dakle, odmenska voda za legende, kao što je Neša Lutovac, naravno, dobit će posle i za sunčanje, naravno, faktor M, the best of, i šta da kažem, ja sam zbunjen, pošto mi je ova pesma tako legla, i kad smo već u tu zgaljivom fazonu na Budonskom festivalu, emisija postoji samo zbog vas, to više Ptice na grani znaju, i ja ispunjam uglavnom vaše želje. E sad, kad bi ja puštao ono što bi ja volao, niko me ne bi gledao, nažalost. Međutim, postoji jedna pesma koja mi se jako dopala na Budonskom festivalu, i to ću sebi sad da ispunim želju. Dakle, devojka je iz Novog Sada, odnosno poreklom je iz Prištine i zove se Mare, odlična balada i mislim da je svetla budućnost pred njom. Ajmo, Mare MB, odlična numera, uživajte. Ma bravo, Mare MB, odlična, časna, kratka, efikasna, moj ukus. Nešo, velika mi je čast i zadovoljstvo da si bio u mojoj emisiji, imaš nešto za kraj da dodaš, oduzmeš? Nek moji i vaši mostovi samo spajaju ljude dobre volje. Tako je, daj Bože da ti ove godine ulepi još jedna pesma, kao što je mostina. Ono damo! Bilo mi je drago što sam gostovala u ovoj emisiji i šta da kažem, devojke, prijavite se i pozdrav svim gledalcima. Jedina ispravna izbor za mis i onako ima dosta nagrada i to je to. Nevina? Ja samo da se zahvalim na pozivu i na ovako lepom društvu večeras. I da... Na koga si mislila lepo društvo? Na Kizu i za Remone ili na nas? Na ovom lepom društvu. Dobro. Pogotovo i njih. Odmenska voda ti se dopala? Odmenska voda odlična, popila sam je celu, sad sam zdrava, nova.
Album treba da izađe u septembru, 4 pesme su moje, kao autor sad se pojavljam i muzika i tekst. Čućeš i tu, čućeš i ovu pesmu, pa vidi koja je bolja. Hvala ti na gostovanju, vidimo se uskoro. Vladamo. Mislim šta reći, sjajan se domaćin, dolazim pomogu. Idemo u ognjište sad na klopu i na druženje ognjište, mesto gde se svi okupljamo, Dalibore. Prsluk, Gen Legat produkcija, Festival narodne muzike, Dragiša Nedović, 12. i 13. jul, vidimo se. Tu smo na 12. obezbedi mi najbolje uslove. Naravno. Kao i uvek. Dane, 12. i 13. smo u Vrnjačkoj banji, slavimo svi zajedno. Dragi moji prskuci, we'll be back do sledeće nedelje u isto vreme, na istom mestu. Ostanite uz Ormensku vodu, ostanite uz Prsluk, Gen, malo pre sam rekao nešto, sam sa sebe prevazišao kako bi rekao si, oni koji nas ne vole, zavoleće nas, a oni koji nas nisu voleli, ne, a oni koji nas vole, voleće nas još više. Tako, kume, tako jeste, je. Ormenska voda, gledajte Prsluk, Gen. Koristite Faktor M za sunčanje i naravno ne zaboravite jedan jedinstveni ZDR 063-808-1808. Ja ću se snaći sa ovim lepim damama, naravno u ognjištu, jer u ognjištu u Novom Sadu, mesto koje prelazi u kultno mesto, kao što je Anemona u Beogradu, i naravno Durmitor kod moje braće Nemanje i Koje, eto poljubac za njih od ovih lepih dama. A za kraj slušamo veliki hit iz Grand produkcije, zahvaljujući vašim glasovima, sve popularnija. Ono što mene oduševljava kod nje, to je što je studentica medicine. Dakle, bivši dečko moj sa festivala u Vrnjačkoj banji. Rasadnih hitova. I rasadnih hitova, dakle, Dajana Penezić i bivši dečko. Ajmo, idemo, ćao, we'll be back.